Kao što ova kamena brana ovde u okolini Barcelone decenijama stoji i sprečava veštačko jezero da se izlije i poplavi dolinu, tako su nemački premium modeli stajali kao čvrsta brana najezdi japanskih premium automobila na evropsko tržište. U Americi su stvari išle bitno drugačije, ali Evropu su Nemci branili čvrsto, sve do skora, kada je Lexus preduzeo pravu ofanzivu. Međutim, sada, sa potpuno novim modelom, koji se naziva Lexus UX i koji upravo upoznamo danas na svetskoj premijeri, stvari ne samo da se menjaju, nego se bitno ubrzavaju i stavljaju Nemce na buke. Lexus UX je najmanji Lexusov model trenutno, najmanji crossover iz ove kuće, a svakako prvi za koji japanska kompanija tvrdi ne samo da poništava prednost Nemaca, već da je praktično anulira tako da ovaj automobil stoji čak i malo iznad klase koju pripadaju Mercedes GLA, BMW X2, Audi Q3. Mi ćemo danas na svetskoj premijeri, kao što smo rekli, ovdje u Španiji, pokušati da proverimo da li i koliko u tome ima istine. Ono što se na prvi pogled već vidi jeste da je ovo zbirka vrhunskih tehnologija i pomalo možemo da kažemo umetničkih detalja. Ime UX je skraćenica od Urban Crossover, što već samo po sebi daje tačan opis čitavog automobila. Prvi put u istoriji Toyota i Lexusa glavni inženjer zadužen za razvoj je žena, Chika Kako, što takođe ističe neobičnost ovog modela. U osnovi ovo je hibridni automobil. Lexus UX 250H, kao glasi zvanična oznaka modela koji mi vozimo, ima hibridni pogon koji se sastoji od 2-litarskog benzinca i elektromotora. Ukupna snaga sistema je 184 konjske snage. Praktično, to je isti sistem kakav koristi nova Toyota Corolla. Na nekim tržištima, nadamo se i našem, a da još uvek nemamo zvaničnu informaciju, na raspolaganju će biti i klasičan benzinac od 2 litra sa 171 konjskom snagom. Oba modela imaju pogon napred, ali ako želite 4x4, možete naručiti hibrid koji ima isti ovakav sistem, plus dodatni elektromotor za zadnju osovinu. Ukupna snaga sistema deklariše se ponovo na 184 konjske snage, ali imate u krivinama i nekim težim zapravo uslovima mogućnost da zadnja osovina ne ide samo za sebe, već da vam taj elektromotor pomogne da dobijete dodatnu stabilnost i dodatnu mogućnost da vozite malo dinamičnije. Naravno, to nije pravi 4x4 pogon, nije za neko blato ili duboki sneg, jer je taj motor pozadi zapravo mnogo slabiji nego sistem koji pokreće prednje točkove, tako da nemate pravu raspodelu snage pola-pola, ali u svakom slučaju za dinamičniju vožnju je to svakako korisno. Sa blizu 4,5 metra dužine, UX je za nijansu duži od sva tri nemačka konkurenta, dok je međuosovinsko rastojanje od 2 metra i 64 centimetra otprilike na istom nivou. Zato veoma iznenađuje činjenica da na zadnjoj klupi nema previše mesta, a i prtljažnik od 280 do 330 litara, zavisno od verzije hibridnog pogona, značajno je manji od proseka klase. Ali Lexus UX ne mora da se vozi samo tiho i štedljivo, može da bude i vrlo dinamičan i agresivan. Dovoljno je da ovde ovim prekidačem, odnosno selektorom, odaberete Sport ili Sport Plus režim rada, tada se menja čitav automobil, dakle način njegovog odziva na vaše komande, ali i tehnologija dolazi do izražaja. Vidjet ćete na instrument tabli, naravno da ste u tom Sport Plus režimu rada, jer se ovde menja kompletan prikaz, ali ćete moći da osetiti u vožnji šta radi recimo Active Cornering Assist, jer kada dođete u krivinu, točkovi sa unutrašnje strane zaokreta blago se usporavaju, auto ih malo samo koči, evo ovako kao sada, da bi vas efikasnije usmerio unutar krivine, da bi sprečio proklizavanje prednje osovine. Takođe, verzija F-Sport ima i elektromagnetnu kontrolu amortizera, odnosno njihovo prilagođavanje tome da smanji nagiv karoserije. Takođe, ono što možete da uradite da biste bolje uživali jeste da prebacite ručicu menjača ovako u levo, onda dobijate simulirane stepene prenosa na inače kontinualnom menjaču, kakav je kod svih hibrida, i možete ovim papučicama iza upravljača da birate ovako kao sada, da birate stepen prenosa. Bez obzira što brojke kažu da mu do stotke treba oko 8,5 sekundi, UX na putu deluje žustrije. Nažalost, zbog prirode hibridnog sistema, maksimalna brzina ograničena je na samo 177 km na čas. Šta još doprinosi dinamici vožnje? Nisko težite, sva masa je spuštena dole. A kako su to postigli? Aluminijum, sva vrata, svi poklopci veliki, sve od aluminijuma. Osnova šasije je čelična, ali aluminijuma koliko god hoćete. Zapravo, dokle se išlo u potrazi za performansama pokazuju i točkovi i zadnja svetla. Neobično oblikovani ne zbog izgleda, već zbog aerodinamike.
Kabina, osim što podrazumeva kvalitetne materijale, na mnogo mesta koristi iskustvo tradicionalnih japanskih zanata. Jedan su i ovi štepovi, po ugledu na štepove odora za judo i kendo. Sve zajedno gledano nismo pronašli ništa što bi bilo nedostojno reči luksuz. Još jedna fantastična stvar jeste instrument, tabla. Pogledajte kako izgleda. Delo je kao da imate dva mala ekrana ovde i jedan u sredini. Ali kada pritisnete dugme na upravljaču, sve se pomera i sve se menja. Dakle, delo je vrlo svemirski. Nikada nismo nešto ovako videli ni na jednom automobilu. Pričemu, reč je o mehaničkom sistemu kada čuje se elektromotor koji pomera ovo levo, desno. Međutim, nasuprot tome, Lexus ima nekoliko mana koje nismo spremni da mu oprostimo. S jedne strane, ovde kada stavite ruku na naslon, imate sve komande za radio dohvat ruke. Jako lepo, ali ova ovde površina osetljiva na dodir, takozvani touchpad kojim upravljate gore ekranom, je vrlo nespretno toku vožnje, ne možete jako da pogodite lako sve ove opcije, morate da gledate pa da gađate, pri čemu opcija na samom ekranu, svaka ova ikonica je veoma sitna, svi brojevi su elegantni, ali izuzetno sitni i gotovo nečitljivi. Jednostavno veliki ekran, ali nije tako praktičan. I sad još jedna stvar koju ne znamo da li da pohvalimo ili da istaknemo kao zamerku. Lexus je prepun luksuznih detalja, ali su Japanci odlučili da kada dođu do prtljažnog prostora posvete pažnju praktičnosti. Zašto? Ne znamo. Evo pogledajte kako izgleda polica. Gotovo providno neugledno. Ja sad ću da je skinem, da vidite kako to izgleda kad se skine. Nije ni lako, ovdje su sve neki kanapčići, neke vezice, tekstilne, ali evo. Dakle, pogledajte, tanko i neogledno. Međutim, tu se krije jedan detalj. Ovako treba malo da uvijete i dobijete ovako spakovanu policu koju možete staviti bilo gde. Dakle, luksuz i praktičnost ipak mogu da idu ruku pod ruku. I još jedna zamerka, plastični lukovi iznad točkova su prilično osetljivi. Svi modeli u serijskoj opremi imaju kompletan paket bezbednosnih sistema, sve do automatskog kočenja sa prepoznavanjem pešaka i biciklista. Deo paketa mogu biti i LED svetla sa oblikovanjem snopa, tako da uvek vozite sa dugim svetlima, a nikoga ne zaslepljujete. Zbog svega ovoga ne čudi najavljena početna cena od 34 do 36 hiljada evra. Cena na evropskom tržištu za nas još uvek nije precizirana. I za sam kraj, evo još jednog detalja koji pokazuje šta je to Lexus UX. Uključit ću brisače, a kada krenem da izlazim, oni će napraviti automatski malu pauzu da me ne isprskaju. Pogledajte, hop. Evo sad se zaustavljaju, posle će nastaviti da rade, ali su mi omogućili da izađem lepo i udobno čak i po kiši. Eto o čemu su sve Japanci razmišljali. Zapravo, to je samo još jedna ilustracija koliko je ovaj automobil tehnološki napredan i zašto smemo da kažemo da on nije konkurencija Nemcima, već da mnogo čemu stoji iznad njih. Naravno, morat ćete se pomeriti sa time da je prtljažnik izuzetno mali, da pozadi ne može baš naročito da se sedne i da ne postoji opcija dizela, dakle ili benzin ili hibrid. Na kraju krajeva, sigurni smo da oni kojima se dopada ovakav dizajn, o Nemcima neće ni razmišljati.